period nekako... Ja mislim da... Šta posle ovog može da mi se meni desi da ja ne proživim realno? Da. Pa ja mislim da je ovo definitivno moja životna škola. Stvarno jeste. Da mi je neko rekao da će biti ovako i uvoliko teško, ali isto vreme i lepo i zanimljivo i nešto što... Sva osjećanja kao posle. Naravno, sva osjećanja u jednoj, bukvalno, u jednoj kutiji, kako već mogu da nazovem. Ja mislim da posle ovog ću biti toliko jaka i da neće moći ništa apsolutno da me spusti. Bukvalno.